Konačno odličan odziv u akciji dobrovoljnog davanja krvi u Novom Pazaru. Najviše zahvaljujući pripadnicima policijske uprave iz ovog grada. Danas je prikupljena 81 jedinica krvi, dok je na akciju došlo njih 90. Naredna akcija biće organizovana sutra u Novopazarskoj gimnaziji. Odavno se nije desilo da se za davanje krvi u Novom Pazaru čeka u redu. Današnja akcija pokazala da ima mnogo humanih Novopazaraca koji, ako se organizuju kako treba, mogu i da pomognu. Prikupljeno je preko 80 jedinica krvi, što se odavno nije desilo. Najviše davalaca došlo je iz policijske uprave Novi Pazar iz nekoliko sektora, vatrogasno-spasilačke brigade, granične i saobraćajne policije. Nama nije ovo prvi put da radimo, mi smo to i ranije radili, saradnju imamo veoma dobru sa transfuzijom krvi iz Beograda. Naš sindikat podržava većinu akcija koje i grad podrži ili predloži, tako da naše malo nekom znači puno, a korona nas je malo bila poremetila, mogli smo još ranije da to odradimo, međutim, sticaj okolnosti je takav bio da nismo mogli. Koliko smo mogli, odazvali smo se, nadam se da ćemo i dalje nastaviti saradnju sa transfuzijom, jer to ostaje našem gradu. Od uvek dajem krv, od 2005-2006. godine, kad sam završio srednju školu. Jednostavno volim da dam krv iz razloga što znam da će nekom da pomogne i da bude od značaja. Među davaocima bilo je dosta i mladih koji prvi put daju krv. Prvi put dajem. I kakav je osjećaj? Okej. Bilo strašno? Ne, ne boli ništa. Kako si se odlučila na ovo? Pa, ne znam. Nisi prosto slušala, videla da je potrebno. Da. A tvoji drugari, kakva je situacija među njima? Se plaše? Pa i ne plaši, i oni su isto. Naredna akcija zakazana je već sutra u 9 u Novopazarskoj gimnaziji.